Srbija pandemiju i vanredno stanje dočekala pokazavši vrlo stabilnu onako konzistentnost jedno na polju slobode medija. Pala je u izveštaju reportera bez granica za dodatna tri mesta i našla se, nažalost, ovaj, u donjoj polovini sveta po slobodama medija i ovaj, od 2016. godine pala je za 34 mesta. Radi se o tome da je cenzura, iako se puno upotrebljava ta reč, zapravo izraz koji označava da država ima formalan način da odlučuje šta sme, a šta ne sme da bude objavljeno u mediji. To je nešto što pripada zaista prošlom veku i čini mi se da danas postoji samo u zemljama koje očigledno i jasno nisu demokratske. U kontekstu uvođenja cenzure, uvođenja zvanične cenzure u našoj zemlji, mi više ne možemo da govorimo o vladi koja ima bilo kakve ozbiljne i pozitivne namere u pogledu slobode informisanja, slobode izražavanja, jer, znate, da ponovimo te bazične istine. Informisani građani mogu da donesu informisane odluke o svojoj sudbini. Ako nisu informisani, to ne mogu da urade. Ili da citiram Voltera Cronkite, našeg uglednog kolegu, da sloboda medija nije samo važna za demokratiju, ona jeste demokratija. Nisam siguran da novinari Srbije mogu uopšte da se više ponašaju kao novinari u zemlji koja ima slobodu izražavanja i slobodu medija, i nisam siguran da naš način rada može da ostane isti kao što je bio do sada. Mi zaista više nismo sigurni u kom trenutku će nekome pasti na pamet da uvede nekakav zakon koji će nam pretiti zatvorom samo zbog toga što nastavimo da profesionalno izveštavamo građane.